Seguro otro drogare. Idemo sve iz početka, ajmo. Ne znam koliko se vidi. Ima jedno dve krmače, još 4-5 kesa, dve torbe. Sve je spakovano, kako se zove, idemo za Zagreb. 4 ujutru je, morat ću stanem negdje da uzem kafu i vatrica se pali polako, braćo. Nema žive duše nigde, tu je ravčuga spreman je za put. I usput ćemo pričati sve da vidimo šta je kako. Kažem, drugari moji, pretpostavljam da to možda i znate. Da ja uopšte ne pijem kafu. Pa da se ne bi ja tu folirao previše, da se vratim ja na moju staru priču. Eto vidiš. Eto viš. E, nek sam živi, bro. Eto viš. Nema veze, to je sve dobro. Pričat ćemo samo da uđemo u Hrvatsku i da svane, da stisnem ovo, da pređem granicu. I nekako mi je čudno, krećem na put, a ne idem na granicu i neću stajati u koloni sa kolegama. Baš ću da vidim, sad utorak je. Pretpostavljam da je minimum na Batrovcima jedno 5 km. Pa ćemo da vidimo, ne mogu da verujem, ono, naježim se samo kad se setim. Ajmo, idemo dalje. Ali jedno 2, 2,5.
Ako imate u planu da se bavite vožnjom kamiona u Evropi, možete na sajtu frigobrigada.rs da se informišete o svim detaljima vezanim za ovaj posao. Tu možete saznati u kojoj zemlji je najbolje da tražite posao, onda kako odabrati firmu za koju ćete raditi, a takođe možete pogledati i intervjue vozača koji već uveliko rade i saznati direktne iskustva od njih lično. Ako budete imali neka pitanja, možete me slobodno kontaktirati. Biće mi drago da vam pomognem sve što mogu. Eto toliko. Pozdrav!